Ciao! Idemo mini starke uzbuna. Aj malo postavit, može. Uzbune! Ćao! Pomijenimo kameru. Ljudi! Idemo. Možda si ti genije za žene, ali ovaj put zaboravi na mene. Kažu ti da si isti ko preroka, u tvojoj knjizi utisaka ti si slava trojka. Ajde, zaboravi na to, ne treba mi ljubav, meni treba ovom. Praštaj, utka se na sve, ja reći ću ti ne. Gore ko pijem nije humano, subota je dan za alkohol. Uno momento, uspori tempo, možda sutra se vidimo. Oh, oh, tika taka, tika tak, isteklo ti vrijeme, pao si kod mene, baš si slada kad si ljud. Mi se sreći drugi put, zatvori vrata! Ajmo, tika taka, tika tak, isteklo ti vrijeme, pao si kod mene, baš si slada kad si ljud. Više stres je drugi put! Moj tip, neću da te lažem, tražiš moj broj, da ti kažem, želeo bi da idemo kod tebe, ali tamo noća svodi samo sebe. Hajde, zaboravi na to, ne treba mi ljubav, meni treba lom. Praštaj, otkosti kroz me, ja reći ću ti ne. Koliko pijem nije humano, subota je dan za alkohol. Uno momento, usporim tempo, možda sutra se vidimo. Oh oh, tika taka tika tak, isteklo ti vrijeme, pao si kod mene, baš u sada kad si ljud. Vi sreće se dugi put. Tika taka tika tak. Ja sam prestala. Možeš piti smutno. Papu, moj telefon.